brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Peppa prase. Sunce, more i sneg. Peppa i George idu na spavanje. Sutra ćemo se voziti autobusom na izlet na obalu mora. Pravit ćemo kule od peska. Meni se baš pliva. I meni. Vremenska prognoza kaže da će da bude sunčano. Laku noć, Peppa. Laku noć, George. O, počinje da pada sneg. Svanulo je jutro. Jupi! Sunce! Sneg! Mnogo snega je napadalo preko noći. Sneg, mamice, sneg, tatice, sneg, sneg, sneg! Šta? Ipak, idemo na more, zar ne? Pa, da vidimo prvo koliko ima snega. Kud nestade tata? Gle, Snežko Belić. Hladno mi je. Snežko ume da priča. Pa to je tata. Jadan tata, da ga ugrejemo. Mama, Peppa i George trljaju tatu peškirima da ga ugreju. To je već bolje. A sada idemo na more. Ali šta ćemo sa snegom? Kako će autobus da dođe do nas? Autobus gospođe Zeke je stigao do Pepine kuće. Bože, pa kako ste se probili kroz sav taj sneg? Evamo branik za sneg. Branik čisti sneg ispred vozila. Zdravo svima! Zdravo, Peppa! Svi Pepini drugari također idu na more. A sada obala! Ura! Gospodin Bik i njegovi drugari posipaju put. So pomaže da se sneg brže otopi. Zdravo, gospodine Bik. Zdravo, gospođo Zeko. Radili smo celu noć, ali put je sada čist odavde do obale. Odlično. Mi smo krenuli na more. Hoćete li s nama? Ne, hvala, gospođo Zeko. Imamo još mnogo posla ovde. Doviđenja, gospodine Biku. Zdravo, lepo se provedite na obali. Mi smo krenuli na more sada svi, pesak i plivanje i sunčan dan. Mi smo krenuli na more sada svi, sledi sladoled, dođi ti. Evo nas na obali. Plaža je pokrivena snegom. More deluje hladno. A ja sam baš želela da plivam. A zašto da ne? Nije se more zaledilo. Idemo, devojke. Šta čekate? Pa, ja ne mogu da plivam. Povredila sam nogu. A ja sam se malo prehladila. Ajde, mama prase, baš je prijatno. Jesi li sigurna da je prijatno? Naravno, voda je divna danas. Pa dobro. Mama prase hoće da pliva. Je ti hladno, mama? Malo je sveže. Uvek tako deluje kad uđeš. Kreći se malo i ogrejaćeš se. Dobro, evo krećem se. Mama prase je istrčala na obalu. Daj da te osušimo. Tata, Peppa i George trljaju mamu peškirima da je ugreju. A, to je već bolje. Hoćeš li i ti u vodu, tata? Pa ne bih baš danas. Ko je za sladoled? Svi vole sladoled na moru. Ja sam htjela da pravim kule u pesku, ali sve je pod snegom. Pravit ćemo kule od snega. Prvo, napunimo koficu snegom. Prevrnemo je naopako, malo je kucnemo i evo je, kula od snega! Kula od snega! Ja baš volim more. A ja volim sneg. A ja volim more i sneg. Mi smo krenuli na more sada svi, pesak i plivanje i sunčani dan. Mi smo krenuli na more sada svi,